Ja samo radim dve stvari. Učim, treniram, jer sam trenirala odbojku, igrala sam poziciju libera i vodim emisiju. Znači, ja nemam vremena ni za što drugo. Samo rad, red, disciplina. To je mamina škola, stroga majka. Ja sam očekivala da meni moja titula dođe, jer ja sam radila da je osvojim. Mene to niko nije poklonio, Uroše. I ona meni kaže da đak generacije neće biti izabran. Prvi put u istoriji škole Sava Kerković. Prvi put u istoriji škole Sava Kerković. Ja sam tada spustila telefon i pala sam u nesvest. Ona je mogla da donese kolače i cveće u školu što je donosila. Meni nije bilo potrebno da donosim kolače. Ja sam donela diplome. Meni ispod časti bilo da donosim kolače u školu. Oni su mi dobacivali, oni danas voze šlepere. Oni voze kamione. A ja sam danas Jovana Jeremić. Nisam imala slobodno vreme, nisam se družila sa svojim prijateljima da bih na tom takmičenju osvojila nagradu.